očekujemo, što sam malo prije odgovorio, da ovo partnerstvo zaživi ko prava koalicija, ali strateško partnerstvo, jer onda ćemo se stvarno dogovarati o svim ključnim dugoročnim stvarima za Bosnu i Hercegovinu. Što se tiče referenduma, da li će biti održan ili neće, manje važno u ovom trenutku. Ne vidim da će išta biti 26. drugačije nego što je bilo 24. ali evo i to je dio kampanje, pa Bože moj, završit će i onako.